Pa vidiš da provociraju. Nega ni toliko udarite, pa on sve jedemo. Nije mi dali, gledaj. Možda udaraš imaš karton, možda udaraš ti kape zlopu. On ima već karton. Jeste faul, stirnu faul. Čist crveni be, mani. Da, stirnu faul, pomeri se, pa ulazi sve po novu ranu. Ne znam što mu to treba. Ništa mu ne ide, on nervozan. Čist crveni, pa. Jeste crveni. On ne sme. Pomoć mi ako mu nešto ne ono. Ne vidio to. Šta se ti mešaš, Milku, majku, jebem pa tebe? Gledajte ti ga, evo prka se. Bravo jebem ti majku ti jebem! Bravo jebem ti majku! Bravo mamu vam jebem, rešili ste utakmicu sad.